Biblija nije lista propozicija, prvenstveno. Šta trebamo raditi, šta ne trebamo raditi. Biblija je prvenstveno jedan narativ, jedna priča Božje intervencije na ovoj zemlji kada je čovek odbio da sledi njegovu volju. Mene niko nikad nije pozvao. Ovi neki ljudi koji se deklarišu, ja bih navodno hrišćanima. Sada slušajte mene. Tako vremenu da je bukvalno rat na planeti zemlji. Dobrodošli u Dijalog podcast. Dobrodošli u Dijalog podcast. Pre svega želim da se zahvalimo našim sponzorima, Glina Kozmetika, to je glinakozmetika.rs, prirodni preparati bez ikakve hemije. Možete da poručite uz kod Dijalog 10 svoje proizvode i da tako ostvarite popust. Zatim sa nama je tu i Patriot Serbian, majice i duksevi sa patriotskim motivima. Isto uz Dijalog 10 pa onaj procenat možete preko njihove Instagram stranice i Patriot Serbian koju ću mi dole linkovati da poručite motive i majice po vašoj želji. I za kraj, puno hvala NutriSmartu, Višnjićeva 7, u Beogradu prirodni smuti, sokovi, ceđene, zdravi obroci, eto ko hoće da ima nešto zdravo, da pojede, usput, može kod njih uvek da svrati i da se osveži. A sada, sa nama direktno iz Amerike, po prvi put u Dijalog podcastu, čovek koji je studirao teologiju u Engleskoj i na Jamajci, na Andrews Univerzitetu u Sjedinjenim državama, stekao je magistarsku diplomu, doktorirao 95. na Fullerovom teološkom seminaru u Kaliforniji i od 95. do 99. godine predavao je na Teološkom fakultetu u Beogradu. Doktor Jovan Ilijev, filozof i teolog. Doktor Ilijev, dobrodošli u Dijalog podcast. Hvala, bolje vas naši. Vi ste napisali, evo da pokažemo, knjigu Ateizam ili hrišćanstvo, ovo je drugo izdanje. Knjiga se skoro potpuno rasprodala, ali može da se nađe kod vas. I hteo bih da krenemo sa ovom vašom knjigom i još malo vi sebe slobodno da predstavite. Kaže na kraju vaše knjige, na koricama, najvažnije pitanje današnjice nije pitanje odnosa između komunizma i kapitalizma, istoka i zapada ili bogatih i siromašnih. Najvažnije pitanje današnjice jeste može li čovjek živjeti bez Boga? Will Durant. Možemo da krenemo odatle. Šta mislite? Da li možemo mi, evo mi za sad koliko vidimo, društvo nam funkcioniše, nije mnogo religiozno, zapravo svake godine je sve manje i manje. Ja mogu da iznesem podatak da je to u Srbiji, na primjer, pravoslavni vernici sa 88% pali su na 84%. Mislim da u Engleskoj isto prvi put imaju manje protestanata i hrišćana nego ateista. Mi vidimo jednu epidemiju ateizma, a da kažemo društvo funkcioniše. Pa možemo li onda, može li da se društvo nastavi da živi kako treba bez Boga? Malo je duže uvoda. Nema problema. Može živeti bez vere u Boga, ali ne bez Boga. Dobro, objasnite. Dakle, ateista može živeti kao ateista bez vere u Boga. Međutim, moja teza je, i mogu da je odbranim, da ateista ne može živjeti konstantno bez onoga što vera u Boga nudi, a to su moralne vrednosti. Ateista mora da pozajmi nešto od hrišćana, hrišćanskog moralnog sistema da bi živeo moralnim životom. To ne znači, samo da objasnim, to ne znači da su ateisti nemoralni, a hrišćani moralni. No, ja imam prijatelje ateiste koji su veoma, veoma moralni ljudi i prijatelje hrišćane koji nisu, koji su suprotno. Pitanje nije moralnosti, pitanje je dakle, učenja. Dakle, kada ateista radi neki moralni akt, kada ateista, recimo, piše ček od $10,000 i evra da bi pomogao ljudima u Africi da prežive. Dakle, šta njega motiviše da to radi? Ateistu motiviše, on bi rekao, ako je ateista, fizikalist, on veruje da postoji samo fizikalna materija, on veruje da se nešto dešava u mozgu i da određeni neuroni i određene konekcije se dešavaju da potegnu njega na razmišljanje da treba da pomogne. Dakle, ta empatija se stvara u glavi. Zato ateista pomaže.
S druge strane, hrišćanin pomaže zato što on vidi ljude koji pate kao one koje je Bog stvorio po svome običju. I stvara se ljubav prema onima koje je Bog stvorio. Dakle, pojam ljubavi, pojam moralnosti, pojam etike ne mogu se naći u etici ateizma. Jer vidite, čak i Richard Dawkins je rekao, nemojte gledati u evoluciju za etiku. Jer evolucija, ako je i tačna, ono veliko ako, je tako, ona nam kaže kako se vrsta i kako je se život odvio, ali nam ne kaže kako treba da živimo. Ne daje etiku života. Jasno, ali mnogi ljudi će kazati da nama nije potreban Bog zato što, prvo, eto, pogledajte sve ove ratove, šta se dešava, katastrofe. Prvi argument je da je Bog da interveniše. Druga stvar je da sve te stvari koje mi nazivamo vrednostima, moralnom etikom, su, da kažemo, neki društveni konstrukti koji smo mi nasledili zato što smo rođeni na jednom podeblju. Etika u afričkim plemenima, na primjer, nije ista kao u Americi ili u Kini ili na severu planete. Tako da mi vidimo da ljudi imaju različit princip morala i vrednosti kada su neke stvari tako u pitanju. Pa ne bi se složio da je da su različite moralne vrednosti, jer u svim kulturama gdje god idete, čovjek je najveća moralna vrednost. E sada, postoji, dakle, druge layers morala gdje se razlikuju ljudi, zavisno od kulture, ali ne u pitanju čovjekove vrednosti. Svi vide da je čovjek vredan. Dakle, to je najveća vrednost u svemiru. I ateisti, i agnostici, i budisti, svi. Pitanje je odakle mi dolazimo, na koji način dolazimo do te vrednosti. Dobro, ali ajde malo da vam oponiram. 1958. bio je sajam crnih ljudi u sred Belgije i Brisela. Znači, to nije bilo pre 100 godina, to je bilo pre 70 godina, gde su izlagali crnu decu kao životinje. To je, da kažemo, Belgija je jedna hrišćanska, ali tako, zemlja. Kako biste vi to da, odbranili? Jako lepo. Treba praviti razliku između ateista i ateizma, između hrišćana i hrišćanstva. Dobro, kako je razlika? Razlika je u tome da postavlja se pitanje da li kada stavite ateizam i hrišćanstvo paralelno, do kojih posljedica oni vode? Da li Isusova etika koja se nalazi, recimo, u gori blaženstva, vodite, ljubite vaše neprijatelje, praštajte drugima, da li vas vodi da prodajete crne ljude? Da ubijate, da vodite krstaške ratove ili vas vodi da praštate i volite. Ateisti mi često kažu, aha, ali Hitler je bio hrišćanin. Aha, ja, Hitler je bio hrišćanin, ali da li... Stalin isto. Stalin je bio student teologije. Je tako, postoji razlika između hrišćanstva i sledbenika Isusa Hrista. Moje pitanje ateista, da li je Hitler bio sledbenik Isusa Hrista? Svako može biti hrišćan. Biti hrišćan je znači biti član određene denominacije. Biti sledbenik Isusa Hrista je prihvatiti etiku njegovu i živeti po njegovom učenju. E to je razlika. Jasno. Ali evo u vašoj ovoj knjizi ima jedan moment gde kaže, gde se citira Hegel, nemački veliki filozof, i kaže nauka je primenjena logika. Taj isti Hegel kaže da iako on smatra da postoji neka viša sila i da nazovemo je Bog, on smatra da je potpuno nepotrebno da postoje neki ljudi koje on sad naziva sveštenicima, koji tu moraju da nešto interpretiraju umesto Boga. Tako da, zašto nama potrebne crkve i sveštenstva i sve kad čovjek može onda direktno prati Isusa Hrista i to je to? Crkve nisu potrebne, normalno. Pitanje je srž hrišćanstva. Dakle, hrišćanstvo nije nešto što se tiče moje kulture ili moje nacije, što se tiče mene. Ali Novi Zavet govori nešto što se zove community, zajednica. Dakle, niko ne može živeti konsistentno sam za sebe,
već je deo zajednice. To nalazimo u Novom Zavetu, kad se Isus vazio na nebo, on je ostavio amanet da se stvori jedna zajednica. To je, oni su stvorili 12 apostola, nastala je crkva i tako je rasla. Mi se, da kažem, kao hrišćani spasavamo i individualno, ne kolektivno. Ali biti član zajednice je vrlo važno. Tu treba napraviti razliku. Ne spasavamo se kolektivno, već i individualno. Ali da bismo rasli, da bismo funkcionisali kao hrišćani, potrebna je zajednica. Ali evo imamo Karl Marksa, isto bio teolog. On kaže religija je opijum za narod. Friedrich Nietzsche smatra da je hrišćanstvo najfatalnija primamljiva laž koja ikada postojala. Sigmund Freud, religija se može uporediti sa neurozom koja opseda čoveka. Svi ovi ljudi su izuzetno teološki poznavali i Bibliju i Sveto pismo, ali eto, zaključili su ove stvari. Zašto je to zaključeno? I danas se mnogi ljudi vode idejom bolje da budu ateisti i da imaju taj ateistički pogled na svet, nego hrišćanski, pogotovo kad se vidi kako danas ljudi koji se deklarišu kao hrišćani žive. To je tačno, da. Ali ja mislim da je to izgovor. To je jedan izgovor da se, jer hrišćanstvo je, što Amerikanci kažu, commitment, jedno predanje. Hrišćanstvo nije prvenstveno etičko učenje, već je predanje Bogu. Poslati, kao što sam rekao, sledbenik Isusa Hrista. Karl Marx i svi ostali su gledali na hrišćanstvo kao na etiku, ne kao na osobu koja je ključna. I uspio da kažem da sve te zamerke za hrišćanstvo, dakle, mi potrebujemo Boga, mi se plašimo smrti, i onda tražimo, žudimo za nekim koji će nam pomoći na ovoj zemlji, koji će nam biti neka vrsta štake, da opstanemo u ovom svetu koji je okrutan i koji će nas utešiti kad naši umru i tako dalje, dati nam nadu. To je klasičan argument protiv hrišćanstva i protiv religije. Moj odgovor na to je, u redu, može to biti tačno. I jeste tačno. Jeste, hrišćanstvo daje utehu i nadu, ali to ne govori ništa o tome da li Bog postoji ili ne. No. To govori samo o tome šta hrišćanstvo pruža. U stvari, kad čitate evanđelje, vidjet ćete da je hrišćanstvo prvenstveno o istini. Isus je rekao, poznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Da, ali... Dakle, u tom trenutku, kada upoznate istinu, baš pogled na sve se menja i biste drugačiji. Kako mi da znamo da je istina u Svetom pismu kad znamo koliko to ljudi pisalo, prepravljalo, menjalo se, toliko prevoda, svaki nešto drugačije, ovde piše ovo, ovde piše drugačije. Naprimjer, ja sam često video da, ne znam, King James prevod kaže u Isaiji da Bog stvara zlo i stvara dobro. I meni često to citiraju kao, eto, pa zašto je Bog stvorio zlo, a onda u drugom prevodu piše Bog stvara nevolju, a ovamo stvara dobro. Tako da imamo poprilično različite stvari. Eto, samo jedan primer gde kad čitamo Sveto pismo, toliko prevoda, toliko različitih reči, ne možemo da ne utvrdimo original. Kako mi možemo da znamo da je tu istina? Kad prosto tekst je koruptivan. Moje podpitanje je da li ti primjeri menjaju suštinu Biblije. Da li menjaju suštinu ili samo čisto određene detalje? Pa dobro, evo, menjaju. A zašto je Bog stvorio zlo ako je tačan prevod King Jamesa koji kaže ja stvaram zlo i od mene dolazi i zlo i dobro? Da. Prvenstveno trebamo razumeti kako je Biblija pisana i šta je priroda Biblije. Dakle, to je upravo zamerka ateista. Moj odgovor je da Biblija nije lista propozicija, prvenstveno. Šta trebamo raditi, šta ne trebamo raditi. Biblija je prvenstveno jedan narativ, jedna priča Božje intervencije na ovoj zemlji kada je čovek odbio da sledi njegovu volju. Ako gledamo, a mnogi hrišćani nažalost to rade, dakle, tretiraju Bibliju kao listu propozicije, ovo smeš da radiš, ovo ne smeš, ovo smeš, ovo ne smeš. I onda, ako tretiramo tako, onda ćemo zaista doći u jedan veliki problem. Ako gledamo na Bibliju kao božansko-ljudski proizvod,
onda nećemo imati problema. Dakle, Bibliju su pisali ljudi nadahnuti Božim duhom, je tako? No. I oni opisuju Bibliju u jednom narativnom smislu. I čisto da dam jedan pregled kako bi Biblija trebala da se razume, i mislim da i hrišćani i ateisti bi drugačije gledali na Bibliju. Dakle, prva tri poglavlja govore o jednom savršenom svetu. Od trećeg poglavlja pa do danas mi imamo jedan nesavršeni svet. U tom nesavršenom svetu Isus dolazi i postavlja principe carstva Božjega kako bi nas vratio nazad u tom periodu. U ta prva tri poglavlja. Dakle, ono što ateisti imaju problem je u tom drugom segmentu, od trećeg poglavlja pa do danas. Zašto problem? Zato što u tom poglavlju, u tom periodu mi nalazimo jednog palog čoveka sa kojim Bog radi. Bog se adaptira tom čoveku i pokušava da radi sa njim i koristi njegov jezik, njegov način izražavanja, njega, dakle, njegovu kulturu, i kroz tu kulturu Bog komunicira svoju volju. I kad bismo imali tako razumevanje, onda ne bismo imali problema ni sa ropstvom u Bibliji. Jer ropstvo u Bibliji ne nalazi se u prva tri poglavlja, već u palom svetu, u jednom neidealnom svetu. I Bog se adaptira u jednom takvom svetu da bi komunicirao svoju volju. Hoće da kažete, pokušao da izvuče mrlju, ali evo, vi imate i sajt exploremeaning.org koji je, kaže, quest for meaning, koji govori, da kažemo, koje je smisao života. Zašto nama je potreban Bog da bi mi imali smisao života? Zašto mi sami sebi ne možemo da definišemo smisao života? I da kažemo, ja želim da živim ovako i to što meni prije, to je moj smisao života. Možemo. Samo ne možemo govoriti smisao života, nego smisao u životu. No. To su dva različita pojma. Jer kao hrišćan ja mogu da govorim da život ima smisla, jer ne završava se u grobu. Kao ateista on ne može da govori da život sam po sebi ima smisla. Jer je apsurdan, mi se rađamo da bi umrli. Ali između, što je jedan filozof rekao, mi se rađamo, čovjekov život je put između dve bolnice. U prvoj se rađamo, u drugoj umiramo. I to je naš put, to je naš život. Svi smo mi prema toj drugoj bolnici. I prema toj drugoj bolnici svi mi postavljamo pitanja, egzistencijalna pitanja. Ko smo, dakle dolazimo i tako dalje. Ja mogu da kažem, hej, ja mogu da živim bez Boga. I mogu da imam smisla. Međutim, tu ima problem. Svaki put kad ja napravim neki smisao, neki plan koji bi mi, plan za život koji bi mi donao smisao, moram imati na umu da sve to ne zavisi od mene, već od drugih faktora. I ako to ne uspe, onda moram da krenem iz početka. Tako da smisao u životu je moguć. Smisao života bez Boga je nemoguć. Dobro, ali ljudi će da kažu da može čovjek da živi jedan ispunjen život to bez Boga, ili kako je sa onim ljudima koji prosto su toliko udaljeni da ne mogu da dođu do Svetog pisma i oni imaju tu valjda neki smisao. Kako čovjek, kad imamo primere da eto, ljudi očigledno mogu bez tog Božijeg smisla, ne znam kako sad da ga definišem, možda da ste malo sad napravili tu distinkciju. Šta je tu problem kad vidimo da postoje sigurno ljudi i civilizacije koji su imali savršeno ispunjen život i srećan život, a nisu imali Boga sa te strane? Moja teza... Biblijskog Boga, mislim, da, na njega mislim. Da, moja teza nije da poznavanje biblijskog Boga je neophodno za sve civilizacije. Jer ja smatram da se Bog otkriva ljudima svih kultura u sva vremena. Dakle, ljudi u Tibetu, Indiji, Africi koji nikad nisu čuli za hrišćanskog Boga, Bog im se otkrio na njihovom nivou i na način na koji su oni mogli da razume.
Tako da, smisao života ne zavisi od toga da ja imam Bibliju sada da proučavam ili da verujem sve. Smisao života je, dakle, život se sastoji više komponenta. Najvažniji komponent je nada. Nada. Dakle, šta je osnova moje nade u svetu beznađa? Vi ćete se složiti da ovaj svet ispunjen beznađa. Yes. Sve više ljudi izvršava suicid i sve manje yes. Šta je osnova toga? Osnova toga. Opet kažem, ako nema Boga, onda ja krojim svoj život. Ali moram da imam na umu da spoljni faktori mogu u datom trenutku da promene sve moje planove. Jedna poseta doktoru može da promeni moju filozofiju života. Evo, moj prijatelj sad pre mesec dana je otišao kod doktora, konstatovao rak pluća. On je hrišćanin, ali je uzdrman. Ali ima veru u Boga. Dakle, to je njegova osnova. Ako ja ne verujem u Boga, dakle, šta će mi, gde ću ja naći taj smisao? Interesantno, samo da spomenem, kad govorimo o smislu, vi ste spomenuli Willa Duranta. Da, je tako? Jest. To je Durant istoričar za ovih, ne znaju, napisao da. Istorije civilizacije. Da, da, da. Set knjiga. Da. On piše u svojoj knjizi, dakle, on opisuje, on je već preminuo, koliko decenije sad, on opisuje jedan interesant događaj. Kaže da je on skupio liši ispred svoje zgrade, ispred svoje kuće u Engleskoj, i jedan čovjek je onako lepo odeben, došao kod njega i rekao, gospodine, hoćete mi reći zašto trebam da živim? Evo, krenuo sam da se ubijem. Dajte mi jedan razlog da se ne ubijem. Durant je bio iznenađen, počeo da mu govori da je život vredan, da treba ovo radi zbog ovoga, zbog drugih, ljudi ga vole i tako dalje. On je bio nezadovoljan i sam je otišao. I to ga je toliko mučilo, da je on poslao to pitanje filozofima, teolozima, psiholozima Engleske. Kažite nam, zašto trebamo da živimo? Šta je razlog čovjekove egzistencije? Onda je on napisao jedan interesantan detalj, da je jedan čovjek krenuo na most, da skoči sa mosta da se ubije, policajac je jurio za njim. Stigao ga i počeo da razgovara s njim. Razgovorio, posle 10 minuta razgovora, obojica skočila. Obojica izvršila samoubistvo. Nisu našli razlog zašto bi živeli. E, ja mislim da je to osnovni problem današnje. Dobro, šta biste vi rekli? Friedrich Nietzsche je rekao, ako imate razlog, u stvari, Viktor Frankl se nadovezao na Nietzsche, ako imate razlog zašto, možete prevazići sve poteškoće, sve probleme u životu. Samo ako imate razlog zašto živeti. I to je jako, jako važno. Za ljudi koji ne znaju, Viktor Frankl je psiholog jevrejski koji je preživeo Auschwitz i napisao posle toga knjigu Man Searching for Meaning, to je čovjek traži smisla života i zašto se još niste ubili. Dobre su njegove knjige. Ali eto šta biste vi rekli čovjeku koji bi vama tako došao kao Will Durantu. Ja ne vidim smisla života, idem da skočim. Gledajte, ako sam ateista, ja bi imao problema s time. Dobro. Jer kao ateista, ja bi smatrao, to je fakat, ateisti ništa ne vide posebno sa čovjekom. Mi smo samo molekule u pokretu. Dobro. Atomi. Dobro. Je tako. Šač sam atoma, koja je razlika? Međutim, oni ne mogu konstantno da žive tako. Oni smatraju da postoji razlog da se živi. Razlog. A ko je razlog ako ne verujem u Boga? Ako verujem u Boga, ja smatram da je razlog života treba naći u planu zbog kojeg sam ja stvoren. I zbog toga se vraćamo nazad na naš poreklo, razlog zašto sam stvoren, i taj razlog zašto sam stvoren daće mi razlog da živim. I taj razlog da živim, dakle, misija na ovoj zemlji će mi dati smisao u životu. Jer kao hrišćanin, ja verujem da sam stvoren po Božjem obličju sa razlogom da živim.
Dakle, i prema Bibliji mi smo svi uključeni u jednu veliku kontroverziju između dobra i zla. I kao onaj koji je došao na ovu zemlju, on ima posebnu ulogu da odigra u toj borbi, borbe između dobra i zla. I tu je taj moj razlog da živim. Dakle, ja ne dajem razlog sam sebi. Dakle, sad ću da se oženim, sad ću da završim ovo, sad ću da završim ono, jer svi ti razlozi, svi ti planovi ne zavise isključivo od mene. I na kraju, kad stignem to da je druge bolnice, postoji se pitanje, ok, stigu sam u tu drugu bolnicu, šta sada? Da li je bilo vredno živeti? Kažu da ljudi uglavnom na samrtnoj postelji, čak je jedna medicinska sestra uradila kratku studiju pitajući ljude za čime najviše žale. One su ljudi govorili što nisam više vremena provodio sa decom, manje radio, manje se mučio oko posla, što nisam više putovao, imao slobodnog vremena, ali retko ko kaže što nisam bio veći hrišćanin, što se nisam okrenuo Bogu i tako dalje. Većina ljudi žali za tim nekim stvarima, da kažemo, čulnim. Znači, ono što se kaže u našem narodu, use, nase i podase, znači da što nisam nekako bolji kvalitet života imao, živeo, eto, lepo kad kažu provodio vremena s decom, jer očigledno je to je neka duhovna stvar koja znači, ali niko nije na samrti pokušavao da se okrene Bogu i veri i barem prema njenom. Hoću da kažem, ja mislim da nisam siguran da li je Kant to rekao, ali on je rekao otprilike i da Bog ne postoji, trebalo bi ga izmisliti. S te strane, ideja o Bogu i o tom vaskrsenju i nadanju je više deluje kao sedativno. I ja verujem da ima neki sigurno i placebo efekat, verovo čovjek ili ne. Jel smatrate da je zapravo ta ideja o Bogu zapravo samo jedan sedativ i placebo za ljude i vi svakako branite to, kažete da je ipak čovjek, ako nema toga, onda nema nikakvu nadu. Moj stav je, biblijski stav, ja ga mogu braniti. Prvenstveno, ja verujem u Boga zato što je istinit. Ne zato što je placebo, ne zato što mi daje komfort, ne zato što mi daje nadu da kada stignem u tu drugu bolnicu ja ću dalje živjeti, već zato što imam dovoljno razloga da verujem da je to istina. Dobro, da evo ja sad vas pitam kao neki klinac 11, 12, 13 godina, dajte mi neki razlog po čemu je to istina. Šta je to što dokazuje da je taj Bog istinit? Moj Bog istinit. Vaš Bog je, evo ja sam dete ateista, mi smo učeni da to ništa nadprirodno ne postoji, ali vi kažete da je to istina. Dajte mi neki razlog da vam ja poveram. Dobro što niste rekli dokaz. Ne, dajte mi neki argument, ne tražim dokaze. Ja, gledajte, moj stav je sledeći, a to je, sad ću reći na engleskom pa ćemo moći da predam. Može. Inference to the best explanation. Dakle, razumete o čemu... Inference. To the best explanation. Šta bi bilo inference? Inference je, ok, kada gledamo, recimo vi ste ateista i ja ateista, i izađemo napolje i proučavamo kosmologiju. U kom pravcu kosmologija, u kom pravcu ovaj svet upućuje? U slučaj ili inteligentan uzrok? To vam je inference. Dakle, ja ne uzimam 100% dokaz, sad ću vam ja dokazati matematički da Bog postoji. Mm-hmm. Već šta je veća verovatnoća na osnovu svih evidencija koje smo skupili? Da Bog postoji ili da Bog ne postoji? I upravo... Inference je u stvari zaključak, zaključivanje. Zaključivanje, da, zaključivanje, inference. Dakle, na osnovu svih naših podataka koji smo sakupili. Ka čemu više se naginje? Naginje. Kad stavimo na ovu, na vagu. Dakle, kosmologija upućuje da svemir ima početak. Dobro. Samo jedan od toga. I možemo ići dalje. Koje vrste početka, dakle, koji vrste uzrok je prouzrokovo svemir? Možemo ići dalje da najbolji kandidat za takvog uzroka je upravo biblijski Bog. A zašto ne može da bude Big Bang
da se, se stvari kondenzovali u jednu malu lopticu i eksplodirali. Da, šta je uzrok toga? Dakle, Big Bang je u stvari govorio o početku. Da. Da, u početku. Dakle, morao je biti uzrok Big Banga. Sam Big Bang nije mogao stvoriti. U stvari, to, to je ateisti, veruju. Kao vi se uvacite za pertle i skočite u vis. Ja. To je u stvari verovanje da je Big Bang stvorio samog sebe. Jer u prvih, naučnici kažu, u prvih ne znam koliko hiljaditi sekundi, svi ti zakoni svemirski morali su da postoje da bi nastao život na zemlji. Dakle, da li to ukazuje na slučaj ili ukazuje na inteligentan dizajn? Dakle, Big Bang ukazuje da je, da je bio haos, eksplozija. Da li je eksplozija vodi do haosa ili vodi do reda, do nekog sklada? Jer fizičari i kosmolozi nam kažu da, da je sve moralo tako biti ištelovano u svemiru. Svi ti zakoni. Sve. U milijarditi milimetar da bi život postao na, na ovoj zemlji. Da li to ukazuje na haos ili, na haos ili ukazuje na, na inteligentan uzrok? Dakle, dakle, to je taj inference to the best explanation. Dakle, po tome ja vidim da... Da dolazimo do zaključka iz svih tih objašnjenja koje vidimo. Da inteligentan uzrok jasno. Je neophodan. Čak i Richard Dawkins je u jednom trenutku rekao da je to možda najjači argumenat. Ali taj argumenat nam ne daje hrišćanskog Boga. Da. Nam daje jedan inteligentan uzrok. Da, pa to je... I onda, ali postoje koraci koje nas vode do hrišćanskog Boga. Dakle, najvažnija stavka u hrišćanstvu mi znamo još, što ja nazivam game changer, a to je vaskrsenje Isusa Hrista. Dakle, vaskrsenje Isusa Hrista potvrđuje sve ono što je Isus učio. Sve ono što se dešavalo u Starom Zavetu. I svi ti teški, da kažem, teške stvari koje možemo razumeti u Starom Zavetu, krvoproliće i šta ja znam, ja razumem kroz vaskrsenje Isusa Hrista. Vaskrsenje Isusa Hrista je tehnički pobjeda života nad smrću. Ali vi kažete, eto, nešto je eksplodiralo, nešto je krenulo i mi vidimo da sve danas ide u raspad. Taj zakon entropije, sve ide u haos, sve ide ka raspadu. Kako je onda moguće da iz tog onda raspada opet krene život. Da kažemo upravo to vaskrsenje. Kad smo mi upravo ovo što ste rekli, mi smo skup nekih molekula i tako dalje i sad mi se raspadnemo. Rekao, ja sam rekao ateisti to tvrde. Dobro, dobro, da. Dobro, pa to. I upravo to, ako... Pa mi jesmo molekuli realno. Da. Da jesmo, al pitanje je da li smo samo molekuli, dobro, razumem. To je pitanje, da. Dobro. Ateisti bi rekli da, ali u životu se ne bi ponašali. Jasno. Recimo, ljubav. Šta je ljubav? Kako razumeti ljubav u svetlosti teorije evolucije? Kako razume Richard Dawkins? Ljubav je misfiring of evolution. Dakle, greška evolucije. Da. Požrtvovanje za nekog koga nikada nismo videli, niti ćemo ga ikada videti, je greška evolucije. To je ljubav. Ja se pitam, kada majka ljubi novorođenče, da li je to neka greška? Da li ona gleda na novorođenče kao na neku grešku? Dakle, to je ta nekonsistentnost ateizma, da oni ne mogu da tretiraju ili da žive dosledno sa svojom ideologijom, da smo mi samo molekule u jednom prolazu, je tako. Samo atomi, ništa više. Dobro, ali eto upravo to, kako je onda moguće da se veruje u vaskrsenje i hrišćanstvo, jer i apostol Pavle, čitajući Sveto pismo, kaže ako Hristos nije vaskrsao, džabe naša vera. Tačno. Koji su argumenti, kao što ste sad spomenuli ovo za kosmologiju, da je Hristos zaista vaskrsao? Jer mnogi učenjaci, istoričari smatraju da je Hristos bio vrlo verovatno veliki filozof, učitelj vrlo verovatno, kao što su bili i pre njega tako znameniti ljudi, kao što, ne znam, Platon, Aristotel, koji su dosta uticali na današnju civilizaciju. Zašto je on sad nešto drugačiji od svih tih ljudi tu?
Da, svi su... Mislim, imali... nikomu ne spori da je on tu postojao, da je učio ljude, da je govorio neke pametne stvari, ali da je baš sad digao se iz mrtvih, to niko nije pre toga. Mislim, bilo je nekih priča i mađioničara koji su smatrali da su se digli iz mrtvih, ali da kažemo, on je najveći ostavio utisak čim mi merimo vreme od njega. Da, upravo to. Dakle, osnovno pitanje je koliko možemo verovati dokumentima Novog Zaveta. Koji opisuju vaskrsenje? I onda ako gledamo kroz tu prizmu, s time da dozvolimo da su čuda moguće. Jer ako ne dozvolimo da su čuda moguće, onda je uzalud da gledamo bilo šta. Dobro. I ateisti obično polaze sa pretpostavkom da čuda ne mogu se desiti, jer je svemir jedna zatvorena kutija i nikakva intervencija ne može dolaziti sa strane. Ako dozvolimo da se čuda mogu desiti, dakle, osnovno pitanje je da li je istorijski moguće verovati evanđeljima. To je osnovno pitanje. Dobro, šta su argumenti koji kažu da možemo im verovati? Dakle, prvo, najraniji dokaz, ili da kažem, izveštaj o vaskrsenju je apostol Pavle, koji je pisao svoju poslanicu i Korinčanima i Galatima nekoliko godina nakon vaskrsenja. Mi znamo da li ima apostolski on sreo Isusa Hrista. I upravo nakon toga on se vraća u Jerusalim, gde biva poučen od strane učenika. I tu on dobija informacije o Isusovom vaskrsenju. Dakle, on je sreo vaskrsnog Hrista i to uspio da kažem da je to jedan veoma jak argument, jer je on bio protiv hrišćanstva, protiv Hrista, protiv svega što se dešavalo u Jerusalimu. I on ih je proganjao. Proganjao, ubijao. Bio farisej. I onda je, što Amerikanci kažu, napravio U-turn. Napravio bum i vratio se nazad. I ono što je pričao protiv, sad priča za. I onda možemo postaviti pitanje šta ga je nagnalo to. Dakle, on biva poučen i na osnovu toga što je on doznao, on ide dalje i širi evanđelje. Jer evanđelja su pisana u razmaku 65. 70. do 90. godine. Prve ere. Pavle piše svoje poslanice, pogotovo Korinčanima gde govori o vaskrsenju i Galačanima, 4-5 godina nakon Isusovog uskrsnuća. I sad pitanje postoji, dakle, ako je Pavle dobio te informacije i počeo javno da govori, šta je sprečavalo Jevreje da ih učutkaju time što bi donali Isusovo telo? Da kažu, čuj, ovi lažu, ovi su veliki prevaranti, evo njegovog tela. Šta je njih sprečavalo? Dakle, oni nisu mogli to da urade, već su ih zatvarali i na kraju ih ubijali. Dakle, znači, telo i velika metamorfoza, da kažemo, promjena karaktera Pavlovog su glavna dva argumenta. Nisu jedina. Ne, dobro, nisu, šta možemo, je još? Možemo dati, možemo postaviti ovako pitanje. Hajde da Isusovo vaskrsanje se nikad nije desilo. Dobro. Dakle, kako možemo da objasnimo fenomen hrišćanstva? Na koji način? Konstantno, logično. Obraćenje apostola Pavla. Obraćenje apostola. Jer, pazite, kad je Isus raspet na krstu, a istoričari se slažu da je Isus raspet na krstu, je tako? Svi se slažu, to nije problem. Čak i ovaj Erman, teolog, liberalan teolog, se slaže s time. Dakle, Isus je raspet na krstu, učenici beže, svuda beže. Dobro. Šta ih je skupilo nazad? Dakle, neki će kazati halucinacija. Da, to dakle, je često odgovor. Da, ali halucinacija u jednom trenutku jedan može da halucinira. Šta je njih skupilo zajedno, da svi zajedno haluciniraju? 12. Pa onda 120 njih da haluciniraju. Pazite, halucinacija ima jedan određeni period i onda se vi osvesite. Ovo je bila halucinacija života do kraja. Kolektivna. Kolektivna halucinacija je vodila da daju svoje živote za tu halucinaciju. Jer ako Isus nije ustao iz mrtvih,
Apostoli su bili ti koji su znali da nije Isus ustao iz mrtvih. A dali su svoje živote. Dakle, to je jedan od razloga da možemo da postavimo kroz tu prizmu, da testiramo šta je... Opet dobro, ja kažem. Ali daću ja sad kontrargument. Pa imamo mnogo ljudi danas koji eto zbog ideje u Kuranu daju svoje živote zato što veruju u Kuranu. Pa opet, nevjerovatno je da sad i Biblija i Kuran budu identično isti. Nemoguće je baš da oba budu tačni. Imamo ljude danas koji isto to rade. I koji tvrde da se Muhamed vazneso konjem na nebo i tako. Pazite, i za komunizam su mnogi. Tako je, tako da. Socijalizam. Ali postoji razlika. Kako je razlika? Razlika je u tome, kao što sam rekao, apostoli su znali da li je Isus ustao ili nije. Dakle, oni su dali svoje živote za laž. Ljudi koji su dali živote za ideologiju, oni su verovali da je istina. Pa možda njihova ta ideologija bila laž. Čija? Pa apostola. Možda su oni samo da, ali postavio... mislili to, ali možda nije da, to. Da, postavlja se pitanje da li će neko dati za ideologiju, svoj život za ideologiju koja je laž. Mm-hmm. To je jedan od testova. Pa šta su ovo svi ovi ljudi što su izginuli, ne znam, za Staljina ili eto, za Hitlera? Da, oni su verovali su da je to istina. Oni su sigurno verovali da je istina, to hoću kažem. Pa da, oni su verovali da je istina. Tako je. Da, apostoli su znali da je laž, recimo da Isus nije ustao. Oni su znali da je laž, širili kao istinu i dali svoje živote kao istinu. Dakle, to je jedan... suviše fantastična priča da možemo... Aha, vi hoćete da kažete da ako su oni znali da je to laž, ne bi išli toliko daleko. A ovde je obrnuto, ovo je bilo laž, upravo a ovi to, su mislili... Upravo to, nisam bio jasan. Da. Ne, sve je jasno. Da. Nego ja sad pokušam da napravim paralelu sa drugim ljudima koji daju život za laži. Za laži za koju smatraju da je istina. Da. Drugo, možemo da isto uzmemo... jedan fakat, a to je da su žene bile prve osobe koje su otkrile prazan grob. Niko ko bi želao da izmisli tu priču, da bi ljudi verovali tu priču, ne bi stavile žene kao prve svedoke. Što? Zato što žene uopšte nisu imale ikakav renome u prvome veku. Žene i pastiri nikada nisu išli u sudnicu da svedoče, jer im se nije verovalo. Apostoli, pisci evanđelja stavljaju žene. Zašto? Zato što se to desilo. Zato što je to istina. Nisu mogli da izmisle ništa drugo, već ono što su... Hoćete da kažete da su hteli da izmisle, izmislili bi barem nekog konkretnijeg. Onda bi stavili neko koji je imao renome neki. Da. Renome. Ali oni su stavili žene kao prvi svedoci koji su bili... tamo da vide da je Isusov grob prazan. Ako su seli tamo da izmisle, da prave neku izmišljotinu i evanđelju, oni sigurno ne bi stavili svedoke koje nisu imali kredibilitet. Ali oni su samo pisali onako kako se desilo. Jasno. Dakle, to je jedna od... Ali isto, kako je hrišćanstvo, kako je pokret mogao da opstane? Dakle, apostoli se vraćaju, učenici se vraćaju nazad, sa krsta, videli su Hrista i onda šire vest o Hristovom vaskrsenju i taj pokret raste. Pazite, neprijatelji prvih hrišćana nisu bili samo Rimljani, bili su i Jevreji. Jevreji nisu verovali u vaskrsenje, oni su verovali u krajnje vaskrsenje, dakle, na kraju istorije, ljudske istorije, da će svi zajedno uskrsnuti, a ne pojedinačno vaskrsenje. Ne pre kraja sveta. Da je neko ustao ovako, individualno ustao. Kako je mogao taj pokret da dobije tako na snazi, tako da se širi kao vatra? Šta je to uticalo? Dakle, to se zove background information. Dakle, ako ja kažem da nešto se nije desilo, ok, sad ga testiram. Šta ako kažem da se nije desilo, kako mogu da objasnim druge stvari koje ukazuju na to da se desilo? Jasno, ali ajde ovako, da kažemo da se desilo neka neverovatno čudo i da je Hristos vaskrsao, evo 2000 godina je prošlo od tog događaja,
Zašto danas Hrista, zašto Hristos nije nešto sad intervenisao? Zašto mi nemamo opet ta čuda u posljednjih 2000 godina kao što smo imali tad u tom kratkom periodu gde je apostol Pavle isto, on isto dizao ljudi iz mrtvih kad je onaj dečak pao beš s prozora i tako dalje. Zašto mi to sad nemamo? Drugim rečima, zašto se to ne dešava u Srbiji? Da. Pa dobro, ne. Kako... Ako može samo malo vodi, ovaj, ne, pa zašto nemamo, gde je Bog sad? Evo, pogledajte, evo sad imamo ovo Gaza, Izrael, stradanje dece, beba, kako sad to da nemamo ni malo, da kažemo, te neke Božje intervencije kad toliko nevinih ljudi strada. Ljudi, ateisti, dakle, meni često govore to. Da, to i ja ih potpuno razumem. Da. To je drugo pitanje, dakle, na ovo što ste rekli. Dakle, problem zla, Božja intervencija. Ali ne samo to, evo, zašto nema neko vaskrsenje ponovo? A kako mi znamo da nema? Pa ne, ja vas pitam. Polazimo sa tačke, ako mi nismo videli, nismo se osvedočili, to se ne dešava. Recimo, ateji se često kažu, religija je u padu. Zašto? Zato što oni definišu... onim što oni mogu da vide u zapadnom svetu. U stvari, religija je na usponu, ako gledamo globalno, je na usponu. Ali oni definišu i smatraju da je religija, u stvari da je u padu svuda, zato što je u padu na zapadu. Dobro. Dakle, samo zato što ja nešto nisam video, nisam se uverio, ne znači da se nešto nije desilo. Ja sam čitao čudima i o vaskrsenju, u stvari, dobro. O jednom propovedniku, pastoru u Rumuniji, koji je Pavel Goja. Ne znam da li ste čuli o njemu. Ne, može još jednom, kako ste rekli? Pavel Goja. Pavel Goja, dobro. Čuli ste o njemu. On je Rumun, inače živi u Americi. I on je pričao o jednom veoma dirljivom, što Amerikanci kažu moving, iskustvu koje mu se desilo kad je bio pastor u Rumuniji. Dobro. Ali moja poenta je da Bog i dalje interveniše. Okay. On ne interveniše kolektivno, već individualno. I najveća i najsnažnija intervencija kad on to čini individualno na srce čoveka ili žene. Dobro. To je najveća intervencija. Mislite kad loš čovjek postane dobar, na šta mislite? Apsolutno, apsolutno, apsolutno to, da. Zašto Bog ne interveniše po pitanju konkretno Izraela i Hamasa i tako dalje? Ja ne znam zašto, zato što ja nisam zastupnik Boga, ali kada stavim sve u jednu veliku sliku dobra i zla, ja vidim da će zlo na kraju biti pobeđeno. Ako sam ateista, ja nemam to ubeđenje. Zlo će pobediti. Smrt vlada na kraju. Smrt pobeđuje. Pa zato što ljudi vide trenutno da smrt preovlađuje, ajde da kažu. Smrt će pobediti. I ne postoji nada. No. U ateističkom jednom okviru. Ali, evo, vi ste pastor u tri crkve. Šta vama ljudi u Americi najčešće govore, dolaze? Zašto su izgubili veru? Zašto više su nešto odustaju od Boga i tako dalje. Šta su glavni razlozi zašto ljudi odlaze u ateizam? Pa evo da kažem, bavio sam se baš time i razgovarao sa bivšim vernicima i moje iskustvo je da na jednoj liniji ovako je tako, ako zamislite da je na levo, to jest, pa da, na ovoj strani ultrakonzervatizam, ovde na ultraliberalizam. Dobro. Oni koji su završili kao ateisti su počeli kao ultrakonzervativni, fundamentalisti. Njihova parola je bila ja imam istinu. Oni su prihvatili Boga u jednom apsolutističkom smislu, da mogu dokazati Boga matematički, da Bog je jedna vrsta ideje koja se može braniti. Dakle, matematički se može braniti. I ako je neko iole otvoren, on će krenuti polako, što kažu da tu slide, polako da kreće prema suprotnom kraju. I šta prouzrokuje prvi korak prema suprotnom kraju? Razočarenje. Dakle,
To je ključni, kod svih, razočarenje. A razočarenje u što? U sebe, u svet? Razočarenje u crkvu, u pastora. A, drugo, pogrešno razumevanje Biblije, kako je Biblija pisana. Dakle, oni prihvataju Bibliju kao jednu knjigu propozicija koju je Bog izgovorio od reči do reči, mimo išao, ovaj, kako se zove, autore, njima je utuvio kako treba da se piše. I, međutim, onda oni nalaze neke stvari koje ste vi citirali i onda dolazi razočarenje, dolazi saznanje, a, pa čekaj, pa to, pa postoji ovo, pa postoji ono, pa vidi, ne slaže se s ovim, ne slaže se s ono, i onda on kreće prema suprotnom kraju. I onda to razočarenje više raste i kako čovjek kreće prema suprotnom kraju, on postaje sve manje i manje objektivniji. I jednostavno, teško je, mogu da kažem, zaustaviti jedan takav put. Takav put. Osim ako se ne zaustavi i kaže, hej, hoću sad objektivno da vidim gde sam. Jako je teško, jer kad krenete sa ultra konzervativnim hrišćanskim stavom, vi dolazite do jednog modernog hrišćanskog stava, dolazite do jednog sumnje, sumnja vodi do skepticizma, skepticizam do agnosticizma i onda ste na putu za ateizmu, sigurno. Da, da, ali znači hoćete da kažete da najveći u stvari vernici su postali ateisti s te strane. Mislim, u vašem tim primjeru. Pa ne znam... Mislim, vernici, najfundamentalniji... Jeste. Neko ko je tvrdio da veri u Boga, da je siguran. Ima masu primjera. Razgovarao sam s takvim ljudima, ja sam pročitao što zovu deconversion stories, dakle, dekonverzacija, dakle, od hrišćanstva prema ateizmu. Međutim, sad, nedavno je izašla knjiga, nekoliko, ja mislim, 7-8 autora su pisali kako im je Richard Dawkins pomogao da pronađu hrišćanstvo. E, to sam sad htio da vas pitam. Šta je to što ljude sad obrnuto iz ateizma, agnosticizma, vodi ka potpuno, da kažemo, pravoj veri? Samo da kažem, moji prijatelji ateisti onako negoduju, ali to je činjenica. Dakle, taj trigger, kako bi to okidač, mjeri. Okidač je u stvari neko emotivno razočarenje kod fundamentalista, hrišćana. Dakle, taj okidač. Sa druge strane, okidač kod ateista je intelektualni argument. I obično se... taj intelektualni argument sastoji u tome da ateizam nije konsistentan pogled na svet. Dobro, a sad ajde da samo definišemo onda, pa ću da pređemo na pitanje gledalaca. Kako ljudi da znaju koje su prave vrednosti? Jer mi imamo jedan potpuno drugi sistem vrednovanja nego pre možda 50-100 godina. Mladi danas se masovno tetoviraju, odaju drogama. Evo sad ide taj Halloween, on traje mesec dana. Roditelji nekako pokušavaju koliko mogu s decom, ali oni sve slabije posustaju. Mi smo u Srbiji imali ovaj mass shooting, kao što u Americi je skoro svaki dan. Imali smo da dečak od 13 godina pobije 9 dece i čuvara, što je potpuno šokiralo celu zemlju. To očigledno daje, dolazi do nekih određenih vrednosti i kako sad deca da se vrate i roditelji na pravi put i šta oni treba da gledaju i da rade da bi definisale prave vrednosti. Šta bi mogli da kažemo, šta su o tu prave vrednosti? Prave vrednosti, najveća vrednost je čovek. Najveća vrednost. A kako doći do toga? Ja mislim da sve polazi u porodici. Kako roditelji vaspitavaju decu, kako ih podižu, odlučit će kako se deca ponašaju u društvu. Ako roditelji ne razumeju prave vrednosti, ako je čovek samo sredstvo do kojeg mi možemo da dođemo do našeg cilja, onda smo mi pobrkali vrednosti. Ako glavni cilj nije čovek, ako to nije glavna vrednost, onda... sve ostalo je pobrkano.
I onda, ako učimo našu decu tako, imat ćemo takvo društvo. Jer društvo zavisi od toga šta se dešava u porodicama. Yes. Prema biblijskom konceptu, mi smo svi stvoreni po Božjem obličju. Mi svi imamo vrednost. Apsolutnu vrednost. I ništa tu vrednost ne može da pokvari, niti bolest, niti nedostatak vaspitanja, ništa. Ako pobrkamo tu vrednost, ako smatramo da nešto drugo može da zauzme tu vrednost, onda ćemo imati takvo društvo. I to je rezultat onoga što vidimo danas. Jer ljudi gaze preko drugih da bi došli do svog cilja. Eto, svako ko podrži Dijalog podcast na Patreonu može da učestvuje u kreiranju ovog podcasta i da pomogne nama eto sa pitanjima i da postavi pitanja zanimljivim gostima. Tako da krećemo sad sa pitanjima gledalaca. Ajde da krenemo ovako. Po vašem mišljenju, kako se ljudi spašavaju? Da li je to vera, da li su to dela, da li je to vera plus dela? Kako to vi definišete? Dakle, razlika između hrišćanstva i svih drugih religija jeste da druge religije su u potrazi za Bogom. Druge religije trebaju činiti, uložiti napore da bi našli Boga. U hrišćanstvu Bog je uložio napore da bi našao čoveka. Kao što sam rekao, prva tri poglavlja govore o idealnom svetu. Kada je čovek zgrešio, Bog je mogao da nađe najlakši način da reši problem greha. A to je da uništi Adama i Evu i da stvori novi par. Ali on je odlučio da interveniše. Ta Božja intervencija stavlja hrišćanstvo i judaizam, posebno hrišćanstvo, u jednu drugu kategoriju od svih drugih religija. Jer druge religije govore šta ja trebam da uradim. Hrišćanstvo govori šta je urađeno za mene. Sve što trebam da uradim je da prihvatim taj dar. Ali da li to znači da onda mi možemo kako god? No, kada prihvatim taj dar, moj koncept svega u ovom životu se menja. I apostol Pavle lepo kaže, Božja ljubav nagoni me. Dakle, kad je on shvatio šta je Bog uradio za njega, kad je shvatio promenu koja se desila u njegovom životu, on nije mogao da dođe do nijednog drugog zaključka, već da je to Božja ljubav. I Božja ljubav mene nagoni. I kada ja radim neke stvari, ja ne radim da bi zaradio spasenje, već je to izraz moje zahvalnosti prema Bogu. Interesantno, u istom stihu Pavle kaže da kada shvatim šta je Bog uradio za mene, prva stvar koja će se desiti u mom životu je da ću gledati druge ljude iz Božje perspektive. Ne onako kako sam gledao pre nego što sam sreo Boga, već kroz Božje naočare. Prva stvar. A to je da su svi stvoreni po njegovom obličju. I da su svi vredni, tako. Svi imaju vrednost. Hoćete kažete u stvari da onda prirodno ćemo da se ponašamo u skladu sa tim saznanjem da je on, da kažemo, naš otac, da kažemo, ili koji brine o nama. I onda ćemo mi da brinemo o drugima, to hoćete kažete. Da. Dobro. Poslije dva motiva zašto mi radimo određene stvari u životu. Zato što ja moram i zato što ja želim. Ja. Hrišćanin živi jedan pobožan život zato što želi kao zahvalnost prema ono, na ono što je Bog uradio za njega. Jasno. Pitanje, pošto ste spomenuli druge religije, kakva je, na primjer, razlika između pravoslavlja i adventista? Evo imamo pitanje. I šta su ekumenisti, ako možete malo da pojasnite terminologiju, pošto to sad svi dosta spominju. Pa da se malo kaže, raščiste termini. Dakle, pojam ekumenizma je, iza tog pojma, je jedna veoma dobra ideja, uzvišena ideja. A to je da hajde da sedemo za sto i da vidimo gde možemo da se nađemo, je tako, što kažu common, dakle, zajedničke stvari, kako bismo umanjili razdor u ovome svetu. Jer zaista religija je pravila velike razdore u svetu. Religiozni ratovi su stvorili mnoge ateiste. No. I to je taj motiv koji stoji iza ekumenizma.
ja smatram da što se toga tiče nemam nikakvih problema, a imao bi problema kad bi se ekumenizam, pod ekumenizmom smatrali da ja sad trebam da žrtvujem neke svoja religiozna ubeđenja, neka svoja biblijska tumačenja kako bi zaradi mira sa drugima. Da. Tu bi imao problema. Ali ja imam u Americi, ja imam projekte zajedničke sa pripadnicima drugih religija, projekte koji imaju cilj da menjaju društvo. Je tako? Razlika između adventizma i pravoslavlja je u stvari kako razumemo Bibliju. Da li razumemo Bibliju kao zatvoreni kanon ili kao otvoreni kanon? Dobro, šta bi to značilo? To bi značilo da pod zatvoreni kanon mi imamo početak prva Mojsijeva, završetak otkrivenja. To je kod adventista? Protestanata. Kod protestanata, dobro. Ne adventista, protestanata. Kod pravoslavlja je otvoreni kanon, a to je da istorijski gledano sve drugi spisi koji su odobreni na njihovim saborima imaju istu vrednost kao ono što se nalazi u kanonu. I kod katolika isto. To je ovo sveto predanje, sveti oci i tako dalje. A onda među njima ima i drugih detalja i tako. Dobro. Gde ja vidim, u nekim stvarima, gde ja vidim da se suštinski suproti Bibliji. Da, da. A adventisti? Isto, kad kažem adventist, ja ih ne razvajam od protestanata. To je protest, sola scriptura se zove, dakle, samo Biblija. Ne tradicije, samo Biblija. Dobro, ali adventisti dosta Ellen White citiraju, koriste one nebiblijski, da kažemo, izvor. Da, ja često puta pokušavam da ukažem mnogim adventistima na pojam sola scriptura. Samo Biblija. Ellen White nije nama data da bismo tumačili Bibliju. Dakle, spomenem, dakle, pojam proroka, u stvari u Starom Zavetu, nije bio dat da bi nam ukazalo nešto šta će se desiti. Dakle, na engleskom postoje dva termina za proroka. Telling forth i foretelling. Telling forth znači kazati desiti onako kako je Bog, preneti Božju poruku. Dobro. A foretelling je predvideti budućnost. Dobro, dobro. Problem je što mnogi adventisti i drugi koji gledaju na prorake definišu proraka kao neko ko proriče. A to nije glavna uloga proraka, već da prenese Božju volju. I kada gledamo istorijski, Ellen White je data u jednom istorijskom kontekstu kada su ljudi bili razočarani, imali su jednu pogrešnu nadu da će Hristos biti vaskrsnut. Ellen White je data u jednom istorijskom kontekstu određenim ljudima sa određenim ciljem. Nikada da bi bila na istoj ravni sa Biblijom ili iznad Biblije, što neki adventisti to rade. Da, u stvari pravi prevod je poslanik, čovjek koji je poslat da nešto prenese. Messenger. Da, messenger. Messenger. Ovaj, to je u stvari definicija i anđela. Da, ali zašto, zar nije, kad pogledamo i Sveto pismo, svi proroci, manje više, su zapravo išli da prenesu poruku da se ljudi pokaju, da bi se spasli, da će da im dođe katastrofa ako se ne pokaju i tako dalje. Mislim, pa to je radila i Ellen White. To je glavna uloga proroka. Pazite, mi govorimo o inspiraciji i govorimo o autoritetu. Biblija ima univerzalni autoritet za sve ljude, sva vremena, u svim zemljama sveta. Okay. Ellen White je data u jednom lokalnom za određene ljude. Dakle, nema isti autoritet kao Biblija. Mm-hmm. Ali se ne razlikuje inspiracija, jer je Bog inspirisao, otkrio određene stvari Ellen White. I ja verujem, jer je to deo Biblije, da Biblija govori da će u poslednje vreme biti proroka. Da, dobro. Pitanje za vas, da li ste upoznati sa novim savremenim prevodom Svetog pisma i šta vi predlažete, kako ljudi najbolje da čitaju Sveto pismo da bi imali što preciznije informacije? Prvo pitanje je sa novim prevodom, nisam baš... To je što je dr. Birlju Petrović uradio. Nisam imao dovoljno vremena da se upoznam. Što se tiče drugog pitanja, kako da čitamo? Da, kako ljudi da sad toliko prevoda, šta vi predlažete? Dakle,
čitanje Biblije, razumevanje glavne poruke Biblije ne zavisi od prevoda. Ne zavisi od prevoda, već zavisi moj stav prema Bibliji. Dakle, i zato ja apelujem na ljude da čitaju Bibliju kao jednu grand narrative, jednu veliku priču, Božje intervencije na ovoj zemlji. Dakle, ja bi onim početnicima koji čitaju Bibliju savjetovao da krenu sa evanđeljima. Jer evanđelja govore o tome ko je bio Isus, šta je učio i šta se desilo nakon njegove smrti. Eto, to su, za početak ja bi to sugerisao. Zato što je, da kažemo, istorijski kontekst bliži, jer ovo kad krenu ljudi od početka ne mogu se pohvataju. Apsolutno. I isto kada neka sumnja dođe u glavu ljudi, ja isto kažem mojim vernicima, jeste da imajmo na umu da je Biblija, što kažu, ancient document, dakle to je dokumenat. Drevni dokument. Drevni dokumenat. Da. I ono što mi trebamo da uradimo je da pratimo komunikaciju između autora i prvog primaoca te knjige. Ne između autora i mene. To je u drugom, trećem koraku. Jer Biblija nije pisana za mene, ali je za nas. Dakle, vrlo je važno da znam tu komunikaciju. I taj vremenski period između autora i primaoca je vrlo važan, a ne vremenski period između mene i kad je pisano. Jer mnogi kažu, aha, to je drevni dokumenat, šta ima da mi kaže Biblija 2000 plus. Nije to važno, jer ako idemo tom logikom, onda nećemo čitati drevnu istoriju. Šta ima da nam kaže Tacitus ili ne znam ko u istoriji. Dakle, period je važan između autora i primaoca. I kada poredimo taj period između autora i primaoca sa drugim drevnim dokumentima, vidjet ćemo da je to najkraći istorijski period, možda 40-50 godina i manje. I zbog toga, i to stvara kredibilitet kod čoveka kada čita Bibliju. Ali Biblija je tehnički onda pisana za proste jevrijske pastire i taj narod tu. Kad pričamo o primavcu koji je... Apsolutno. Zbog toga ja kažem u drugom koraku, ja postavljam pitanje, ok, pitanje so what? Pitanje pa šta? Ok. Koja poruka je za mene u 21. veku? Ono što često puta ljudi rade je da uzmu ideje 21. veka, pitanja 21. veka koji ih muče i onda idu u Bibliju da traže odgovor. A Biblija se nije bavila tim stvarima. Nije se bavila time. Kao recimo prva dva poglavlja o stvaranju. Biblija je pisana ljudima koji su bili okruženi drugim pričama o stvaranju. Babilonskim, asirskim, grčkim. I onda je u tom kontekstu Biblija žela, Mojsije želeo da da do znanja da je Bog stvorio svet. Da svet nije nastao, recimo, kroz ratove bogova. Kao u drugim mitovima, u drugim pričama. Jasno. Dakle, to je važno, istorijski. Dakle, Biblija je istorijski dokument, ali kao istorijski dokument on ima nešto da kaže i meni u 21. veku. U ovoj vašoj knjizi Ateizam ili hrišćanstvo dosta se brani koncept kreacionizma i tu ima jedna jako zanimljiva rečenica gde je neki, koliko se sećam, kineski naučnik nešto izjavio što ne ide u prilog Darvinovoj evoluciji. I onda kada su ga napale kolege, on je rekao, u Kini ne smete da kritikujete državu, ali smete Darvina, u Americi ne smete da kritikujete Darvina, ali smete državu. Yes. U Srbiji je to otprilike slično se desilo. Naša bivša ministarka obrazovanja, doktorka Čolića, mislim da je pokušala pre nekoliko godina, možda 10 godina, nebitno, da uvede na poslednjem času biologije kreacionizam kao drugi model o evolucionizmu i Darvinovoj evoluciji. Toliko su je napali mediji da je posle, ne znam, 2 nedelje morala da da ostavku i morala je da napusti ministarsko mesto. Bila je velika debata u našim medijima povodom toga
I zašto je toliko, zašto je toliki otpor da se čuje i druga strana kada pričamo o kreacionizmu i kako je stanje u Americi, kako ljudi tamo, da li oni uče i evoluciju i kreacionizam ili samo isključivo evoluciju? Mogu da kažem da na osnovu onoga što znam i sa čim sam upoznat, a to je da je evolucija vlada svuda. Je tako. Što se tiče mog stava, ako želite da čujete, ja prvenstveno smatram da prva dva poglavlja Biblije ne govore o tome kako je Bog stvorio svet. Jer kao što ste rekli, pisana je pastirima. Dakle, oni nisu zainteresovani za neku nuklearnu fiziku ili matematičke dokaze i zakone. Paleontologiju. Ja, oni su bili pastiri i pisani u određenom kontekstu. Ali ideja je jasna, da svet nije nastao slučajno. Dakle, Biblija daje na odgovor na pitanje ko je stvorio svet, ne toliko kako je svet nastao. Zbog toga kreacionizam, nažalost, mnogi kreacionisti pokušavaju da ubace religiju kroz kreacionizam u škole. Moj stav je, ako se kreacionizam ne predaje, ja nemam problema da se evolucija predaje u školama, ali pod uslovom da bude veoma rigorozno testirana, da se svi problemi evolucije iznesu pred učenike i studente. Sva kritika, sve što je pisano protiv teorije evolucije, svi problemi teorije evolucije, da sve to bude izloženo studentima i učenicima i tek onda da se da prilika da studenti izaberu. Problem je što se samo jedna strana iznosi. I ne kaže se celokupna problematika eksperimenata koje su rađeni i koji idu u prilog. Upravo tako. Vi ste u svojoj knjizi to ovde naveli. Jeste. Zašto? Zato što je, nažalost, do pre ne znam koliko godina evolucionizam se identifikovao i spovestio sa ateizmom, naturalizmom. I onda je Philip Johnson, možda ste čuli, on je začetnik pokreta Intelligent Design, je ukazao da evolucija, dakle teorija evolucije mora biti neutralna. Ne može propagirati ateizam, jer ateizam je pogled na svet. A evolucija bi trebalo da bude neka naučna teorija, hipoteza. I tu je došlo do košenja. Veoma baš veliko. Ali zar nije vrlo problematično, jer kad pogledamo na koga je Darwin uticao rano, a uticao je, na primjer, na Marksa, na Engelsa, kasnije posle to uticalo i na Staljina i tako druge, oni su uzeli tu ideju borbe o, da kažemo, o vrsti koja se najbolje prilagođava, uzeli su kao naučno opravdanje za posle izvođenje raznih nedela. I onda, prosto što ne bi pobili tamo neke Eskime, Afrikance, svakog za kog mi mislimo da prosto nije dovoljno dobar jer mi smo superiorna rasa ili šta god. Tačno je, ja navodim to u svojoj knjizi. Dakle, ako uzmete evolucionizam do njegovog logičnog zaključka, doći ćete do onoga što se dešavalo. Ja ne verujem da je Darwin želeo to da se desi. Dakle, ali oni su, dakle, Nietzsche i Hitler i ostali, oni su sledili evoluciju do njenog istorijskog, logičnog zaključka. Problem je što evolucija... Oni su ga prekoprili na društvene... Na društvene. Ne norme. Jeste, jeste. Evolucija, teorija evolucije u najboljem smislu može da nam kaže kako je život nastao, a ne kako... Zašto je nastao? Zašto je nastao i kako da se ponašamo. Da. Etika, nikad, to je Richard Dawkins rekao, nemojte ići u evoluciju zbog etike. I tu onda nastaje problem. Dakle, kako da skočimo iz deskripcije, što opisuje evolucija, do preskriptivnog, kako da se ponašamo u društvu. Da. Zbog toga kažem, ateisti ne mogu da žive jednim skladnim životom, jer oni moraju da pozajme nešto od etike hrišćanstva. Ali evo, mi u našim školama imamo veronauku i imamo građansko vaspitanje. Zar ne bi trebalo onda to građansko vaspitanje da bude uvezano sa ovim hrišćanskim i veronaučnim principima? Zar to onda nije logično, jer zapravo veronauka bi trebalo
da nam pokazuje, to jest ako govorimo u tom kontekstu, Sveto pismo, kako treba da se ponašamo s jedne strane, kako kažu 10 Božjih zapovesti, ne čini drugom zlo, kao što ne želiš ni tebi niko čini zlo ili tako dalje. Naprimjer, to su ti neki principi. Zar nije to, zar ne bi trebalo u školskom obrazovanju onda to bude spojeno? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, zar nije malo za decu, da kažemo, kontradiktorno, da on ode na čas vjeronauke, onda uči kako je nastao svet, Bog, Biblija, a onda ode na čas biologije i kaže, nema to, Big Bang, iz supe udario grom, onda su krenuli da se stvaraju prosti organizmi, postaje ribe, gušteri, majmuni, sisari, ljudi i tako dalje. Zar nije to zbunjivanje dece? Jeste, apsolutno. Zbog toga ja nisam ni za kakvu prisilu. Okay. Zato kažem da veronauka kao veronauka je izvanredna stvar. Ali nikad ne bi prisilio nekoga da uči to. Jer vidite, ako kažete veronauka, sad ćemo imati veronauku. Okay. Iz koje perspektive? Da li ćemo iz pravoslavne, iz katoličke, da li ćemo koju versku zajednicu ćemo uzeti da predaje i to je problem. Kreacionizam, opet kažem, je baziran veoma na biblijskom konceptu, što je okej, ali on nam ne govori kako je, opet kažem, kako je nastao sve. I ja nemam problema da se i kreacionističke neke ideje prikažu deci i kažu. Dakle, ja sam uvek za jedno objektivno tretiranje predmeta. Neka se iznese evolucionistički stav, neka se iznese kreacionistički. Ako nećete kreacionistički, onda neka se rigorozno testira i kritikuje evolucija sa svih strana, sa svih predela. Problem je što evolucionisti ne dozvoljavaju to. Da, dolazi do cenzure. Kad god vi uputite neku kritiku na račun teorije evolucije, vi odmah dobijete label, taj etiketu kreacionizam. A možda niste ni kreacionisti, možda ste ateisti, ali imate problema sa određenim aspektom. Pa da, evo u vašoj knjizi, ovde za ljudi koji ne znaju, postoje dva poglavlja koje je pisao dr. Tomislav Terzin i dr. Mirlju Petrović. Dr. Mirlju Petrović je bio izbačen sa fakulteta kad je krenuo da priča o kreacionizmu, a dobro, Tomislav Terzin, koliko znam, ne znam da li on ima problema što je zastupao antievolucionizam. Nije, njegov profesor je bio... ne mogu da se sedi, da li je isto Terzić ili kako. Profesor je rekao javno da je često dolazio sukob sa Terzinom, da ga je Terzin testirao i postavljao mu pitanja i tako dalje. To sam čuo javno. Ali ne znam da li je imao problema. Mislim da nije imao problema. Jer profesor Terzin je veoma umerena ličnost i profesor doktor Mirlju Petrović je umeren. Međutim, njegova, koliko se sećam, njegov magisterski rad je bio upravo udarao u temelje evolucije. Jer ako vi, on mi je to govorio, sećam se, davno, ako vi pokažete da zemlja nije toliko stara, onda evolucija pada kao kula od karata. A on je upravo radio na tom projektu. I zbog toga je... Jer vidite, kao što je jedan profesor, filozof rekao, Alvin Plantinga, kaže, evolucija is the only game in town za ateiste. Jedina mogućnost, jedina opcija za ateiste. Izvučite evoluciju, ona propada. Zbog toga ateisti moraju da brane evoluciju pošto potom. Da, oni ne mogu da budu ateisti i kreacionisti. Ne. Kao što, da kažemo, postoje... U kreacionističkom modelu imate young earth, mlada zemlja, stara zemlja, intelligent design. Yes. Ima oni koji veruju da je Bog koristio evoluciju, tako dalje. Yes. Dakle, imate jedno 3-4 pravca. Yes. Ali, a ovde nema drugih opcija. Ovo je the only game. Da. Koje imate jedina igra i povučete to, to propada. I zbog toga ateista ne može da bude objektivan. U stvari nema drugu alternativu. Nemaju drugu alternativu i on ne može da bude objektivan i zbog toga brani pošto potom. Čak i ono neodbranjivo. Jasno. Imamo pitanje koje knjige vi preporučujete, evo pita Ogi Silni,
Šta vi preporučujete da ljudi više proučavaju teologiju, filozofiju, nauku, evoluciju, kreacionizam? Evo, mi preporučujemo ovu knjigu. Ljudi ovo mogu vama da se jave da poruče, ateizam ili hrišćanstvo, gde vi objektivno pričate o jednom i drugom. Meni se sviđa ova knjiga zato što upravo to priča šta rade jedna strana i šta druga strana, pa ljudi sami nikad zaključuju. Apsolutno. Ja mislim na jednom osnovnom nivou, što kažu, za lako čitanje, lako štivo, je William Lane Craig, On Guard, njegova knjiga. To je početna knjiga i vrlo pitkim jezikom objašnjava, daje argumente za... Dakle, on je jako objektivan. On prvo sagleda problem, objection, što kažu, problematiku, i onda daje odgovor. Dakle, kao što sam rekao, ja sam uvek za jedan objektivan stav. Imate još neku knjigu ili... Što se tiče filozofije, recimo... Šta je vama pomoglo, eto, dosta da neke stvari ukopčate ili tako nešto? Philip Johnson, Darwin on Trial. Darwin na suđenju. Na suđenju, imamo prevedenu tu. E, to je za početnike isto. Ja bi te dve knjige izdvojio. A šta biste rekli, biste li neku knjigu roditeljima da čitaju deci ili da... Pa nisam ja upućen. Dakle, prvo, ja nisam roditelj. Dakle, nemam decu, još uvek sam single. Tako da nisam u tim vodama. Dobro. Ali smatram da postoji sigurno literatura koja doktor Miroljub Petrović ima puno knjiga na tu temu. Da, dobro. Vaše mišljenje, da li je rat u Izrael uvod u globalni sukob i da li treba da očekujemo zidanje trećeg hrama? Možda da samo objasnite ukratko šta je treći hram i zašto treba se stvori i sagradi treći. Dakle, ta ideja polazi sa pretpostavkom da pre nego što Hristos dođe, dakle drugi Hristov dolazak, hram mora ponovo biti sazidan. Okay. Ja, što kažu, ne prihvatam tu ideju, jer polazi sa pretpostavkom da Izrael i dalje ima specijalni status kod Boga. Dakle, to se zove dispensacionalizam u Americi. Dakle, postoje dva načina spasenja. Dakle, i Bog deluje na dva načina. Kroz crkvu, hrišćansku crkvu, i kroz Izrael. Ja smatram da u Novom Zavetu, kad čitamo Novi Zavet, onako objektivno doći ćemo do zaključka da je Izrael, prihvativši Hrista, postao deo jednog velikog pokreta koji se zove Hrišćanska crkva, i Bog deluje kroz nas, kroz hrišćane. Pavle je to u Efesima poslanici jasno kaže, da je Bog srušio zid koji odvaja između Jevreje i neznabožce, i sad je nastao jedan novi čovek. Hrišćanin. Ali kaže, evo, našao sam Evanđelje po Jovanu, glava 4, 22. stih, vi se, kaže, molite onome što ne poznajete, a mi se molimo onome što poznajemo, jer spasenje je od Judejaca. I često se tu spominje da spasenje dolazi preko Judejaca i tako dalje. S tim što apostol Pavle definiše ko je Judejac, kaže, nije Judejac onaj koji je po krvi i mesu, nego onaj koji je po duhu. Da. Vi smatrate to, da smo onda i svi mi Judejci ako prihvatimo taj koncept? Pazite, istorijski gledano tačno je. Istorijski, kroz Stari Zavet, Judejci. I to je tačno. I Pavle govori o jednom novom duhovnom Izraelju. U stvari o hrišćanima koji su prihvatili, dakle, učenje Isusa Hrista, koje sada nije Izrael po telu, već je po duhu. I zbog toga ta ideja dispensacionalizma da Bog deluje i kroz Izrael i kroz crkvu za mene neodrživa, biblijski. I zbog toga ja ne verujem da Boži dolazak, Hristov dolazak, zavisi od zidanja hrama. Znate šta, mi često puta pokušavamo da stavimo Boga u neku kutiju, u neku baksu, i onda kažemo, Bog ne može doći. To ja često mojim vernicima pričam, da Bog ne može, Isus ne može doći po drugi put ponovo, da dok se određene stvari ne dogode na ovoj planeti. To je za mene malo prepotentno da kažem. Mi Boga ne možemo definisati tako.
Bog mislite, je, on može da dođe kada on hoće. Kada on hoće, apsolutno. Ali dobro, donekle i najavio kad će da dođe, kad se svi stave na jednu stranu i na drugu stranu, otprilike, da, da pazi, može pazi, da se preseče, što bi se rekao. Da, postoji jedan, jedan okvirni, što kažu timetable, okvirni, ali ne detaljni. A mi pokušavamo, a to je u ljudskoj psihi. Da ubodimo dan i minuta. Da želimo da budemo sigurni. Da. Dakle, to je ta sigurnost i to je taj problem sa konzervativnim hrišćanima. Dokazat ću ti da Bog postoji, zato što mi žudimo sa nekom sigurnošću, da smo apsolutni sigurni da smo spašeni, da smo apsolutni sigurni da Bog postoji, da smo apsolutni sigurni da je Isus ustao iz mrtvih i to sve. Ako bismo apsolutno bili sigurni u sve to, zašto vera? Pa da, znate, pitaju ljudi ta pitanja jer što više imate odgovora na sva ta delikatna pitanja, oni vide koliko ste, da kažemo, utemeljeni u veri. Znam, bilo je jedno pitanje gde su jednog muslimana ovako poprilično poljuljali mu veru zato što su ga pitali zašto Muhammed nije rođen u telu vernika, nego je rođen kod roditelja koji su nevernici. Dok Isa ili Isus Hristos, koga oni tako zovu u Kuranu, on je rođen kao kod verujućih roditelja, a nije prorok na nivou Muhameda. Da. I baš se zbunio čovek. Zbog toga ja sam video često da takvi primjeri ljudi zbune ih. I onda ovo što vi kažete, ubacim crva i kreće sumnja i onda kreće skepsa i onda može da dođe do toga da on napusti hrišćanstvo. Jer da kažemo, đavo radi posao. Da, jer ako imate taj koncept apsolutne sigurnosti da ste u pravu i taj crv sumnje krene da radi, dobro, ta vaša tvrđava počeće da kolabrira, da pada. Jasno. Imamo evo još jedno pitanje, da li je filozofija sluškinja teologije? Kad pogledate modernu filozofiju, da li ona zapravo samo sluša ono što govori teologija? Jer donekle, baš Hegela sam se zakačio i kaže u jednom momentu, kaže, kad bi se Hegelu izvuklo iz njegove filozofije, priča o Bogu, o demonima i svim tim nadprirodnim, kaže, njegova cela filozofija bi propala. Jer to nekako kao da se oslanja na to. Da, da. On je bio panteista, je tako. Da. Pazite, šta je filozofija? Ovako, jer kad govorimo o filozofiji, možemo je definisati u milion načina. Dakle, filozofija traga za konačnim odgovorima naše egzistije. Koristiće razum. To je isto ono što je i teologija. Vidite, kad Isus rekao voli Gospoda Boga svojega. Na pitanje šta mi treba činiti da budem spašen. Voli Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim razumom svojim. Dakle, to je problem kod mnogih hrišćana, što ne uključuje razum. A u stvari to je filozofija, insistirana na razum. Ali ne samo na razum. Dakle, mi smo bića koja koristimo razum, ali ličnost koja ima emocije i ostalo. Ali razum je veoma važna stvar. Dakle, mi smo pozvani na mnoge, mnoge načine u Bibliji da testiramo ono što čujemo, što verujemo. Vera u Boga, nasuprot onome što Richard Dawkins govori, nije slepa vera. Vera u Boga je poverenje, dakle, testirano poverenje. Sa određenim informacijama. Dakle, na određeni način, dakle, vera se sastoji iz dve komponente. Testiranje i poverenje. Na engleskom, testing and trusting. Testiranje i poverenje. Dakle, kada krenemo u jedan hrišćanski život, mi krećemo na osnovu određenih informacija što imamo o Bogu i Božje intervencije. Ali onda taj put, ponekad kad krećemo, je nekad, što kažu, rocky, nekad je dobar, nekad loš, ali je vredan uzeti. Jasne. Vredan krenuti na taj put. Ja sam čuo jedan zanimljiv argument gde je jedan filozof rekao, kaže, svi smo mi bogotražitelji.
svi mi tražimo Boga, sad neko na ovaj način, neko na onaj način, ali šta biste vi rekli danas za neko ko bi tražio Boga, gde je danas Bog obitava, gde da ga nađe? Gde da ga nađe? Da. Vidite, Bog nije informacija. Gledajte, mnogi tretiraju Boga kao informacija, vama je potreban telefonski broj, vidite u telefonsku knjigu. To nije Bog. Bog je nešto koji deluje na tvoje srce. Bog će intervenisati kroz sebe. I tako kada čitamo Bibliju, mi vidimo komunikaciju ne samo između autora i primaoca te poruke, već između autora, glavnog autora i mene. Dakle, jedna je stvar pokupiti informacije iz Biblije, druga je stvar doživjeti tu komunikaciju. Dakle, Bog želi da komunicira kroz mene i meni kroz Bibliju. I onda Biblija postaje Božja reč. Ako mi ne nalazimo komunikaciju između Boga i mene kroz Bibliju, onda je Biblija samo zbirka informacija. Da. Razumete? A znate što je zanimljivo? Ljudi čitaju Bibliju i pokušavaju da nađu greške u Bibliji, ali u stvari sve vreme se dešava da Biblija nalazi greške u nama. I ljudima se to ne voli, jer mi kad krenemo da čitamo Bibliju, to povlači određene moralne konsekvence, posledice. Bog kaže radi to, ili trebalo bi ovako, ili vidiš onda da onaj koji radio nešto loše prošao, a ti onda vidiš da možda ti to radiš i onda, ma neću ja ovo da čitam. Ne. John Wesley je rekao jednom, najveći problem koji imam sa Biblijom nisu određeni stihovi Biblije koje ne razumem, već stihove koje razumem. To je najveći problem. Jer mi ti stihovi pozivaju da donesem odluku za ili protiv. Zbog toga neko ko upozna Isusa Hrista ne može ostati neutralan. On mora doneti odluku. Kad čitate Bulju, kad čitate Muhameda, bilo koju drugu religiju, to su čisto učenja, ideologije, da ne morate da prihvatite. Vi ne morate da prihvatite Budu da biste bili budista. Morate prihvatite indijske bogove tamo da biste čitali Vedu. U hrišćanstvu centralna figura je Isus Hristos, a ne njegova etika. Njegova etika dolazi kao posljedice. Zbog toga hrišćanstvo nastavlja na jedan poseban izazov, za ili protiv. Jasno. Kažite nam samo, eto, za kraj, ja sam malo pre spomenuo sajt, ali tako, zove se, sad ću ja da ga prikažem ovde, mada i linkovaćemo ga, nije nikakav problem. X-plore, meaning, eto, ljudi mogu da vide, sajt. To vam je neki nov projekat, kažete o narednim stvarima koje radite, vi se sad polako i vraćate posle za Ameriku, vi ste u Americi, jel tako? Da, ja živim u Kaliforniji, u Sakramentu, vraćam se u sredu, 18. ovog meseca, oktobra. Dakle, to je moj, što kažu, side projekat, jer smatram da ljudi ne vole da govore o religiji, jer smatraju da religija razdvaja ljude, ali zato vole da govore o smislu života. Ja sam pravio više puta intervju sa ljudima u teretani gde vežbam o smislu. I sećam se, jedan moj starešina crkve, Amerikanac, umro i ja sam trebao da govorim na toj sahrani. Meni je mama njegova rekla da će biti dosta ateista i agnostika. I onda sam rekao, ajde da izvršim jedan intervju sa mojim prijateljem u teretani. Šta je smislu života? Šta sam ja naišao, zapanjujuće, ljudi nisu hteli da govore o tome. Pa nemoj takav sumornu tematiku od smisla života. Ajde da završim vežbanje pa ću razmisliti malo. Ajde pozovi me sutra i tako. Ljudi su izbegavali da govore o toj temi. Zašto? Zato što je sumorna tema. Zaista je sumorna tema. Ja sam im postavio pitanje, da li je smisla života cilj života, što Amerikanci kažu, da odgodim ono što se mora desiti. Da li je to glavni cilj mog života? I svodi se na to. Zato ja idem u teretanu, zato živim zdravo, zato želim da budem zdrav čovek i sve to. Kako bi živo duže i odgodio onu
neminovno. Bolnicu. Tamo, drugu bolnicu. Ali, to nije smisao života. Svi ćemo doći do drugu bolnice, ali ako nemamo smisao života, ne samo u životu, nego života, onda je život promašen. I cilj ovog websajta i čitavog projekta je da gledamo na smisao života iz različite perspektive, ateističke, budističke, hinduističke, hrišćanske perspektive. Jer često puta ateisti kažu, ma kakav Bog, pa vidi, najsrećniji ljudi se nalaze u ateističkim zemljama, Skandinaviji. Je tako? Što više ljudi dolaze do spoznanja da ovaj život je dobar, što više postaju onako imućniji, život im je lagodniji, oni će da zaborave Boga. Zaista, najsrećniji ljudi su u zemljama. Da li su najsrećniji? Samo da završim pojentu. Jer u knjizi, ovaj podatak sam našao u knjizi The Power of Meaning, ja mislim Elizabeth Smith, ako se ne varam. Koja je ateista, ona je ateistkinja. Najsrećniji ljudi. Međutim, našli su jedan veliki problem. Kako to da u najsrećnijim i najbogatijim ljudima, zemljama, postotak samoubistva je visok. I najviše koriste antidepresive. Jeste. Kako objasniti najsrećnije zemlje sveta? Dok u Africi, recimo Togo, još jedna zemlja, Sierra Leone, su najnesrećnije kad su ih ispitivali, najnesrećnije, ali postotak je nizak. Kako to da u Tokiju, gde je prosječna zarada 44.000 dolara i proglašena jedna od najsrećnijih zemalja, ima duplo više postotak samoubistva nego u Sierra Leone, gde uslovi za život su neuporedivo loši. I onda su rekli, ajde mi da postavimo jedno drugo pitanje. Ne da li ste sreće, nego da li imate smisla života. I onda u takozvanim najsrećnim zemljama sveta smisla života je otišao skroz dole. Da, bio u koleraciji sa suicidom, znači nisko. Apsolutno. Dakle, jedna je stvar, dakle, meriti smisla života sa načinom na koji živim, sa komfortom koji doživljavam, uopšte nije merilo da li ja imam smisla života. Smisla života se sastoji u tome gde ja stavljam moju nadu. Kako se ja ponašam, šta se dešava sa mnom kada se najgore stvari dešavaju u mom životu. Kad dobijem jednu terminalnu dijagnozu od doktora. Šta se dešava s mojim smislom života? Ja smatram da ateisti nemaju taj odgovor. Jasno. I eto, za kraj, šta biste vi rekli mladima, šta treba da im bude smisao života proučavajući nauku, religiju, filozofiju? Da s time zatvorimo vašim nekim lepim rečima. Evo, ja smatram da, i verujem da jedini pravi smisao života, ne smisao u životu, nego smisao života može se naći u Isusu Hristu. On je sam rekao, upoznat ćete istinu, upoznat ćete mene i dobit ćete smisao, dobit ćete oslobođenje. Ljudi i različiti sistemi, različite filozofije mogu da nude sistem nekog upoznavanja sa smislom, ali jedini pravi se može naći u Isusu Hristu. I to nije neka onako nebuloza, što bi rekli moji prijatelji ateisti, jer čitav koncept hrišćanstva se može testirati za razliku od drugih. I to kad kažete u Isusu Hristu, to znači ići njegovim putem, povezivati se s njim, je li tako? Apsolutno, da. Prihvatiti njega kao svog spasitelja koji će promeniti vaš život i vaš pogled na svet. Jer promenjeni pogled na svet daje jednu novu nadu u ovom veoma beznadežnom svetu. Doktor Ilijev, hvala vam puno na ovom divnom gostovanju. Eto, ja se nadam da ću možda i jednom vas da posetimo tamo u Americi, da vidimo malo, tamo su veliki ti kreacionistički muzeji i tamo je jako zanimljivo. Hrišćanstvo tamo, mislim, i hrišćani baš se bore jako i tvrdo i naučno dosta, tako da nadam se da ćemo jednom da vas vidimo, a naravno svaki put kad budete bili u Srbiji, ovdje ste više nego dobro došao gost. Hvala lepo. Hvala vama.